Pratite Novi dan, u nastavku prelistavamo dnevnu štampu. Sa nama ovoga jutra je naučni savjetnik na Institutu za fiziku Slobodan Parvanović. Dobar dan. Dobar. I dobro nam došli. Idemo kroz događaje i naslove i nekako nas oni bacaju u nekakve, kako bih rekao, ekstreme po pitanju i stavova i osjećanja. Imamo svakako događaj, odnosno temu, broj jedan u celom svetu, a to je tragedija u Turskoj i Siriji, slike koje svakodnevno su dopunjene i opet dve tačke gledišta. Činjenicu da ne možemo uticati, jel tako, na to da kad će se desiti tako nešto i s druge strane zaboravljanje na sve granice i razlike i u brzo ujedinjavanje i mobilisanje tih pre svega spasilačkih timova, međunarodne pomoći i slično. Kakve pouke, evo i kao neko ko se bavi prirodnim naukama, zapravo od prirode možemo da izvučemo, a možda ne izvlačimo? To što se tamo desilo, naravno, je zaista jezivo i naravno treba na početku izjaviti saučešće svim porodicama nastradalih tamo. Bilo bi dobro kada bismo zaista izvukli neke pouke da tamo gde mi možemo da sprečimo razaranja i uništavanja, pre svega ljudskih života, da to podhitno prekinemo, da shvatimo koliko smo u stvari mi ranjivi i da zaista ratovi i bilo kakve ubijanja bilo gde na svetu treba da stanu što pre, da se okrenemo ipak nekom konstruktivnom pristupu. Nažalost, nauka još uvek nije u stanju da predviđa zemljotrese. Ono što bismo mogli kao i nauka i možda pre svega kolege inženjeri, to je da se obrati mnogo veća pažnja na to kako se grade kuće i zgrade svuda po svetu. Ja mislim da su u Japanu tu pouku izvukli još odavno, te oni i te kako vode računa kad projektuju zgrade koliki zemljotres one moraju da su u stanju da izdrže, kolika magnituda tamo može da se desi. Otprilike se znaju koja su trusna područja u svetu i trebalo bi pre svega u tim oblastima obratiti mnogo više pažnje da se ne bi desilo da se zgrade ruše kao kule od karata, kao što smo sada videli, da prosto se slože, kako su neki nazvali to, kao palačinke, gde prosto onda skoro da nema nikakve šanse da iko preživi, a to su sve više spratne zgrade i zato su žrtve ovoliko velike. Naravno, svaka ljudska smrt je velika tragedija, a ovo je zaista nešto istorijskih razmera izgleda. Da. Našalili smo se na početku u vezi sa računicom koju je izneo predsednik i pomenuo je da je to matematika i rekao sam da ćemo probati eto i sa vama da vidimo do koje mere se uopšte razume aktuelna neka politička matematika. Sve se dešava na dan kada je evo i vlada u Lebanom obeležila 100 dana rade. Ima li po vama, kaže premijerka, postignuta stabilnost u teškim vremenima? Čuli smo te četiri tačke u kojima je govorila gde se i kako ta stabilnost zapravo oslanja. Ima li nečeg upečatljivog po vama upravo u tih 100 dana vlade? Jeste ih videli i osetili? Ta vlada je onako ne služi ničemu, mislim, nije ona tu da bi nešto radila, nego samo da popune ta mesta koja su predviđena zakonima. Njihova uloga je samo tu da, eto, tako idu na posao i da izigravaju nekakve ministre. Lično nikakve očekivanja nisam ni imao od njih pre izvesnog vremena kad se ispostavilo da zaista niti neku politiku oni tu vode, ne sprovode, niti osmišljavaju. Ja sam im napisao na Twitteru da kada bi im čovjek dao dve nacrtane ovce da čuvaju, da bi oni jednu izgubili, a drugu ukrali. Oni su tu samo da bi završavali neke svoje kombinacije, da se dive predsjedniku i njegovoj genijalnoj politici. To je otprilike bilo jasno od samog početka kad smo saznali sastav te vlade. Ja sam tada isto napisao da smo dobili par excellence ekološku vladu
jer je napravljena mahom od sekundarnih sirovina. Dakle, od takvih ljudi, takve ekipe, prosto tu ne treba ni očekivati. Ja mislim da naravno nije ni bila ideja da se napravi vlada koja će voditi politiku, nego baš to da ne radi ništa u stvari. A koliko će tu zapravo biti stabilnosti? Evo naslov na naslovnici Danasa, ni jedna Vučićeva, pod navodnicima, vlada nije izgurala ceo mandat. Znamo da ova prethodna je još prilikom stupanja i preuzimanja dužnosti bila oročena, da je upravo predsjednik SNS-a rekao koliko će ona raditi? Pa on se rukovodi naravno svojim interesima, interesima te klike na vlasti. Da li će oni raspisivati izbor ili ne, to će samo zavisiti isključivo od njihovih partikularnih interesa, privatnih, ličnih, a ne od, nema to nikakve veze sa time kakva je situacija u zemlji, jer naravno katastrofalna je situacija u zemlji. Ta štetočinska politika traje već nekoliko godina i prosto pitanje da li je ostalo išta od države Srbije kao ozbiljne države, po meni nije. Ja sam razmišljao recimo da li u ovoj državi postoji makar jedna institucija koja savjesno i kvalitetno radi svoj posao. Do čega ste došli? Ja sam zaključio da samo jedna, a to su vatrogasci. Oni jedini praktično rade onako kako treba i čovjek može da ih pohvali, da tako kažem. Sve i nekoliko ove desetina njih, upravo kad smo kod pohvale, je i u Turskoj sada. Da. Sve ostalo je razvaljeno. Mi imamo šut od tih državnih institucija. To znači ni kamenu više nije ostao. Nema čovjek našta da se osloni, na koga da računa. Sad šta će oni u tom haosu u koji su doveli Srbiju odlučiti, šta je njima u interesu, da li da idu levo, da li da idu desno, to je naravno teško predvidjeti. Da li će biti tih izbora ili ne, mislim da zavisi samo od tih njihovih interesa. Koliko to dodatno ljulja, izvinjujem se priču, sad, znači pominjanje izbora, računica, kako smo malo pre mogli da vidimo i čujemo priču o tome da ćemo imati opšte izbore, a svi su zapravo na nekoj, ni na polovini mandata. Kamo sreće kad bismo mi imali opšte izbore i kamo sreće kad bi se vratio entuzijazam kod građana, pre svega onih koji su za neke civilizacijske opcije, da tako to nazovem. Mislim da postoje vrlo realne šanse da opozicija na tim nekim predstojećim izborima osvoji Beograd. To mislim da je skoro izvesno, samo naravno treba mnogo ozbiljnije pristupiti tome. Nažalost, narod je potonuo u nekakvu letargiju, pre svega posle onih izbora aprilskih, zato što smo ipak svi mi očekivali mnogo više. Prenebregli smo tu situaciju da veliki deo građana u Srbiji zaista nema predstavu da postoji uopšte opozicija, šta nudi, kakva rešenja nudi. I naravno, s obzirom da je takva medijska slika u Srbiji, bojim se da bez nekih ozbiljnijih promjena mi teško da možemo da računamo na neke bolje rezultate na nekim sljedećim parlamentarnim izborima. Koliko je tu i sama opozicija odgovorna ili kriva upravo za tu svoju vidljivost? Ja mislim da je jako, jako odgovorna. Naime, iskreno, ja sam prilično razočaran nastupom opozicije u parlamentu. Očekivao sam potpuno drugačiji pristup, naravno ne celokupne opozicije. Smatrao sam da opozicija kad uđe u parlament treba da pokaže kako će izgledati parlament buduće Srbije posle oslobođenja od ove pošasti. Razočaran sam tim nastupom koji je prilično prizeman i na momente i primitivan. Očekivao sam lično da će partije na vlasti da se ponašaju mnogo gore nego što se ponašaju, da će se partije iz opozicije ponašati mnogo bolje nego što se pokazalo da se ponašaju, da neće biti dreke, vike sa mesta, upadanja u reč, mahanja poslovnikom, istrčavanje pred govornicu, izigravanje nekakvih frajera, mangaša koji su tu kao došli da se biju, a svi znamo da nemaju hrabrosti naravno za tako nešto, nego je sve to jedna predstava, ta neka estradna politika, turbofolk politika, gde pokušavaju neke te
primitivne načine da fasciniraju, ne znam, nija koji deo glasačkog tela. Obično se kaže, tako se ljudi ne ponašaju ni u kafanama. Ja lično nikad u životu nisam bio ni u jednoj kafani gde su se ljudi ponašali tako primitivno kao neki naši opozicioni poslanici. Iz tih razloga mislim da su naneli ogromnu štetu opoziciji. To je dodatno pomerilo građane u onu stranu da konstatuju da su svi isti i da praktično mi nemamo sad tu neku opoziciju, nego imamo samo u stvari konkurenciju ovima koji su sada na vlasti. Naravno, srećom nije celokupna opozicija otišla u tu estradnu varijantu, taj populizam, u to izigravanje, ne znam nija kakvih tih političara koji su tu stvari došli kao, što bi klinici rekli, da naprave neki selfie, da doživljavaju te skupštinske nastupe kao, eto što opet klinici kažu, ono, challenge, da pokažu kako su eto sad došli, rekli, ne znam nija kakve gromoglasne parole izgovorili, od kojih naravno nikome nikad neće biti bolje. Država će nastaviti da tone, da propada, građani su osiromašeni, umjesto da brinemo o takvim nekim stvarima kako da sačuvamo državu i kako da pomognemo ugroženim ljudima, oni se bave tamo. A ljudima će biti, po svemu sudeći, još i teže. Evo i naslova u Novoj. Novi skok cena drastično će skresati kućni budžet. Za jedan dan poskupili hleb, meso i krediti. Koliko pored takvih problema i dnevnih, jel tako, pritisaka koje trpe građani uopšte mogu da vode računa o tome šta se na dnevno političkom planu dešava, da na osnovu toga, da jure informaciju na osnovu koja će formirati neki stav i da onda sa celom tom hrpom zapravo formiraju nekakav stav i smisle na koju stranu žele da ide ova zemlja. Pa na jednoj strani, ajde da to tako kažem, ja mislim da i građani moraju malo više da se potrude. Naime, ne znam da ste primetili, nikad više ljudi nije bilo koji preturaju po kontejnerima tražeći bilo šta što mogu da nađu da ima neku upotrebnu vrednost. Po samoposlugama, kad otvorite ono kutiju s jajima, vrlo često vidite da fali jedno, jer su ljudi došli dotle da kradu i jaja na komad. Zujelice, one po samoposlugama se sad stavljaju i na proizvode od, po recimo, 100, 200, 300 dinara, što nikada nije bilo, jer narod prinuđen, nemajući drugi način, krade hranu po samoposlugama. A opet, pre, recimo, dva meseca sam na Slaviji vidio jedan protest i kad sam pogledao u čemu se radi, to je bio protest nekog sindikata. Tražili su povećanje minimalne cene rada. Tada ih je bilo, recimo, 300-400 otprilike, ajde, kažemo, možda i 500, nije bitno. Ali taj najugroženiji deo društva praktično nije spreman da se bori pre svega za sebe, za svoju sobstvenu egzistenciju, što naravno je, kažem, kao kritiku na njihov račun, jer jednostavno ne može to da padne s neba. Svako od nas treba da zasuče rukave i da uradi svoj deo posla. Ja odavno zagovaram to da postoji 1001 razlog za sveopštu građansku pobunu i što se tiče same egzistencije države Srbije i što se tiče tih nekih, ajde tako kažem, partikularnih interesa svakog građanina. Pre svega kvaliteta života koji se srozao na nivo koji je na korak od onog što smo imali 90. godina kada je bila hiperinflacija. Dakle, moramo svi mi da se uozbiljimo na jednoj strani i da se aktiviramo na drugoj strani. Naravno, tu opozicija treba da nastupa malo organizovanije, malo jače u smislu da se krene sa protestima, da se krene sa predizbornom kampanjom koja će svakako da bude neophodna, ako ne pre leta, onda tu negde.
vremena će biti malo i kad krene, kad budu raspisani ti sljedeći izbori, koji god da budu i kad god da budu, treba obići celu Srbiju, treba ići u što više mesta da narod, ako već ne može preko RTS-a kao javnog servisa, da se upozna sa tim da postoji opozicija i šta nudi. Tako da ja mislim da moramo svi mi mnogo više da radimo zarad spasa i Srbije i građana Srbije. Svakoga od nas pojedinačno. Zvuči kao izuzetno poznata misao od pre sad već više decenija. Hvala vam mnogo. Hvala vam. Na vremenu koje ste izdvojili za nas ovoga jutra. Bilo je to Prelistavanje štampe. Mi nastavljamo Novi dan. Budite uz nas.